nekoliko nas je legitimisano posle jednog protesta i pa, znali smo šta to otprilike znači, čim nas legitimišu, bit će i neke posledice samog tog čina, jel? Nisam se uplašila. Jesam malo, mislim, prirodno je valjda, normalno je da se čovjek malo uplaši, ali ne dovoljno da odustanem. Ne znam da baš može da me uplaši dovoljno da odustanem, to će mu teško proći. U represiji je važna solidarnost. Važno je da čovek koji je uhapšen u Beogradu zna da će zbog njega protestovati neki ljudi u Subotici koji uopšte ne znaju ko je on, ali će imati taj osjećaj građanske civilizacijske solidarnosti s tim čovekom. I ono što je možda važno da napomenemo, kad smo pomenuli malo pre 9. mart, jer sam svaki put na proteste išao sa jednom neverovatnom, neugaslom željom, žarkom, to je taj dan, danas ga sigurno rušimo. To sigurno danas pada. On ne može da preživi današnji dan. Na vlasti on pada. I onda, znate, sednete uveč u autobus, ispolivali se ovde vodeni topovi, znači, bila je tuča s policijom, bila je svega, vraćate se kući, on nije srušen. Ali ja nikad, ovo što kaže gospodin Spasović, nikad se nisam vraćao razočaran zbog toga. Jer znam da smo napravili još jedan ogroman korak ka tom konačnom cilju. I ta nada kod ljudi koji su intelektualci ne sme nikad da ugasne.